Glumac Vojin Ćetković prvi put je na scenu kročio sa svega 8 godina u Teatru ZA u Kruševcu. Bio je zatim član dramske sekcije i Kruševačkog pozorišta u rodnom gradu, gde je kao glumac amater proveo 10 godina. Diplomirao je glumu na Beogradskom fakultetu dramskih umetnosti u danas čuvenoj klasi profesora Vladimira Jeftovića. Prvi profesionalni angažman imao je u Narodnom pozorištu u Beogradu. 1996. godine postao je član Jugoslovenskog dramskog, u kojem je danas jedan od vodećih glumaca. Prema pozorištu gaji ljubav i strast. Tu je proveo veliki deo života. Zbog pozorišta je, kaže, takav kakav je. Voli što su predstave u kojima igra uvek u nekoj relaciji sa vremenom u kojem živimo. Zato što misli da bez te veze sa sadašnjim trenutkom i društvom ono ne bi imalo smisla. Jer pozorište treba da skrene pažnju na ljudske mane, na anomalije u društvu, da nas opomene i oplemeni, da kritikuje svetska ustrojstva i ljudske slabosti, da ukaže na vrline. Pozorišna publika pamti njegove uloge u predstavama U potpalublju, Bure baruta, Mizantrop, Zlatno runo, Prokleta avlija, Devriš i smrt, Otelo, Don Juan. Veliku popularnost kod široke publike stiče u TV serijama Porodično blago, Ranjeni orao, Montevideo, Moj rođak sa sela, Tajne vinove loze. U filmovima Tango je tužna misao koja se pleše, Stršljen, Zona Zamfirova, Pljačka Trećeg rajha, Klopka, Huddersfield, Čitulja za Eskobara. Višestruko je nagrađivan za uloge u pozorištu i na filmu. Danas je jedan od najtraženijih glumaca. Pozorište ističe kao svoj glumački prioritet, kao mesto gde se stvara umetnost, gde se na mudar način u zajedništvu sa publikom razmatraju neke važne životne teme. To bi, kaže, trebalo da bude i zadatak serija, pa nastoji da svoje pozorišne principe primeni i ulogama pred kamerom. Veruje da pozorište u vremenima velikih kriza nekako pronađe svoj put, da je dobro pozorište ono koje uvek ima ideje, zbog kojih su oni koji u njemu stvaraju spremni da ulože sav svoj talenat i sve što znaju. Nastoji da život potpuno pojednostavi, ima samo tri prioriteta, porodicu, prirodu i pozorište, ponekad i neku seriju i film. Bio sam nekako dete od poverenja. Imao sam mlađeg brata, mislim imam ga još uvek, Bogu hvala, i nekako mi je bilo nametnuto da brinem o njemu. Ja sam već to brinuo o nekome. Nije to bio neki veliki napor, ali jednostavno sam bio odgovoran. Kasnije se to produžilo i u školi. Vrlo rano sam krenuo da naginjem na ovu stranu. Recitovao sam, takmičio sam se za školu, pevao. E, onda je došao sport i to je neko najsnažnije osjećanje koje sam imao u tom trenutku. Međutim, nastavio sam i dalje da pevam, da recitujem. Bio sam član Teatra ZA, amaterskog pozorišta, i za taj neki moj put je najzaslužniji možda moj brat Milovan, brat Ostrica. On me nekako usmerio. Ja sam od svoje 9. ili 10. godine zajedno s njim gledao filmove, najznačajnije filmove tadašnjeg vremena. Dovodio me u Beograd u pozorište i to će nekako opredeliti moj put. Sport, odgovornost i ta ljubav prema pozorištu, prema pisanoj reči, prema poeziji, prema muzici, prema filmu, to smo sve nekako povukli iz te muzičke škole u Kruševcu. Imali smo svoje pozorište, svoju galeriju, imali smo svoj mali bioskop i napravili smo na otvorenom prostoru jedno gledalište sa 500-600 ljudi. Iz tog našeg teatra ZA tadašnjeg izašlo je dosta glumaca koji sada nose repertoar Kruševačkog pozorišta. Tako da to neko gradsko jezgro, to koje je naginjalo ka umetnosti, tu se negde formiralo u toj muzičkoj školi. Kad sam došao na akademiju, sve mi je onako izgledalo malo kao da oni kasne za tim što sam ja radio. Međutim, onda je stigao neki onako šamar, kako to je bila na drugoj godini fakulteta, gde se nisam baš najbolje snašao i vratio se u Kruševac.
I bio sam skoro 3 mjeseca van akademije. Iskoristio sam neku povredu kao na akrobatici, kao izgovor. I bilo je čudno jer mi smo neka klasa koja je bila... Mi smo bili upućeni jedni na druge. Mi smo svi provincijalci. Došli smo u Beograd i nekako imali smo samo jedni druge. I niko me nije zvao. Niko me nije pitao kako sam, kako mi je. Ne, niko. Ja sam tek posle 3 mjeseca ponovo je taj moj brat Milovan odigrao značajnu ulogu kad mi je rekao dosta si se izležavao, vrati se u Beograd. Ja se vratio na akademiju, samo sam ćutao. Profesor mi reč nije rekao, rekao je samo bio kolokvijum vojne, vi ste dužni za 7 dana da uradite, ja mislim da je bilo 32 lika. Izaberite sa klase ili u stvari nemojte vi da birate, nego ko hoće da mu pomogne. Naravno, svi su se prijavili. Ja sam bio sam na toj sceni na fakultetu jedno skoro 2 sata. I onda su svi onako došli do mene, cijela klasa, pa su me grlili. I tada je moj profesor rekao, mislio sam da se nećete vratiti. Ja sam zabranio bilo kome da vas zove i smatrao sam da to treba da bude vaša odluka ako se budete vratili. Ja vam čestitam. Dobrodošli. Toku druge godine je to bio hod po mukama i za njega i za mene. Zahvaljujući tome što je stekao samopouzdanje, što je dobio izvanredne šanse, izvanredno teške glumačke zadatke, u toku treće godine on vrlo napredovao i najzad je postao igrač u timu koji radi za ceo tim, dobar partner i postao jednom rečju glumac, mlad i perspektivan. Pa mislim da smo mi dobili profesora u punoj snazi. Mislim da je to presudilo. To da li smo mi bili talentovani ili nismo, to mislim, to je teško prosuditi. On je insistirao na tom zajedništvu. On se ponosio time što smo provincijalci i uvijek je govorio, ovi moji su došli da se ne vrate tamo. Ovi moji su došli da uspiju. I to je stalno potencirao je i insistirao je na zdravlju. I na duhovnom i na fizičkom. Mi smo bili onako malo kao i vojnici. Nismo smeli da imamo bradu, nismo smeli da oblačimo neke tamne boje. Uvijek je trebalo sve da bude svetlo, da smo ošišani, obrijani. I stalno vam je govorio to na trećoj godini, obrite se. Jer glumac, naročito student glume, treba da bude nekako neispisan neki list papira. Da bi to što radi u stvari došlo do izražaja. I sada tek vidim, on je nas oformio da budemo zanatlije, da možemo da živimo od glume. On je nas naučio zanatu. On je nas naučio kako da preživimo. Stalno nam je pričao da se glumcu na sceni vidi kako živi. Kaže, vidi se šta si ručao. I to će vam se vidjeti i na licu. Biće mnogo teških trenutaka, ali to kad izađete na scenu, to će im biti osveta za sve. Mi smo ubačeni u vatru posle druge godine akademije, jer tako se desilo, to je, ja mislim, bila 92. 93. da su veliki glumci jednostavno odustali od pozorišta, povukli su se, nisu mogli da žive od pozorišta, dešavalo su se krupne političke promene, zemlja je bila u ratu, iako navodno nije. Tako da su glumci, pojavilo se neko novo vreme gde su se te neke glumačke veličine jednostavno povukle. I odjednom se otvori jedan ogroman prostor gde smo mi prosto samo onako utrčali, spremni, jaki, mladi,
utrčali smo prvo Narodno pozorište i, kažem, ta tolika količina posla koju smo odjednom dobili, mislim da je uticala na to kakvi ćemo i ljudi i glumci biti danas. Svega što svet ima i što je zlo. Ja sam hteo da napravim sredstvo koje bih savladao i osvojio svet. A sada je taj svet od mene napravio svoje sredstvo. Doneli smo neku snagu, neku mladost, podmladili smo malo pozorište. Jednostavno smo bili mladi i doneli smo neku radost pozorištu. I bili smo odmah prihvaćeni. Nevjerovatno, mi smo imali Ukrućenu goru, pa na primjer, ta je predstava, ja ne znam koliko smo je puta odigrali, to je skoro cijela moja klasa igrala u njoj. I onako, bili smo baš neko osveženje veliko u tim nekim tmurnim vremenima. Ja sam čovjek koji stalno postavlja ta pitanja ko sam. Ja pretpostavljam da i većina ljudi to čini. Pa ne bih znao da te definišem jer zavisi od zanimanja kojim se bavim. Bio sam prvo dete, sin, onda sam kasnije bio rukometaš, pa sam bio glumac amater, pa sam bio student glume, pa sam onda postao glumac, pa sam onda postao član Jugoslavenskog dramskog pozorišta. Sada sam otac, suprug i prvak Jugoslavenskog dramskog pozorišta. Tako da sve sam to negde ja i sve to negde moja ličnost. Sve ovo tebe radi biva ljubezni mito. Moji te roditelji ne mogu da trpe, pa sam zato ovaj način izmislila da dođemo do celi. Nikom ništa ne kazuj, nego drugi put kad dođeš, ponesi i jednog vrapca sa sobom. Ja sam se učio budem strpljiv. To je jedna stvar. Drugo, mislim da sam negde i previše samokritičan. Drugo, imam razvijeni neki strah za strah od neuspeha, u stvari strah od toga da se ne napreduje. Mi smo pričali kao mladi glumci, pogotovo sam imao sukobe sa Sergejem i sa Glogovcem, sa Nebojšom, oko sukobe kreativne, ne nešto drugo. I stalno su mi pričali, ajde, kad ćeš, ajde više, uradi, otvori se, udari šakom, osto, stani nogom. Ja kažem, nisam spreman, ne znam zašto, ali nisam spreman, sam sa sobom nisam spreman, ja komplikovan sam. Nekako, tek kad su se sklopile stvari, kad sam napravio svoj dom, svoju porodicu, kad sam nekako imao tu neku potvrdu u toj bazi, ja sam nekako tada i postao glumac koji može nešto da kaže, koji ima nešto da kaže. Sećam se da sam javio mom bratu Milanu, postao sam prvak Jugoslavenskog dramskog. On ćuti. Pa kažem, čuješ šta ti kaže? On kaže, pa to samo znači da si ostario. Šta treba da uradi svako koji ima čast da se upozna sa Đorđem? Da mu otpeva nešto. Ajde. Zajmi, ja vas složim. Srce. Hvala. Mi smo odraz nekog vremena u kom živimo, s tim što sve što se događalo tih 90-ih, u stvari ovo su posljedice sada. Ne znam da li mi imamo snage nekako, ne treba da vraćamo tamo gde je bilo jer je nemoguće drugačije, ali nekako da se snađemo u ovom vremenu i prostoru. Mi smo bili blago nesnađeni. Tako smo i danas, malo smo ni tamo ni ovamo.
malo smo u tranziciji, moja generacija. Ali imamo, po meni imamo neki čist odnos, onako dečiji odnos prema pozorištu. Mislim da se to vidi na sceni, mislim da smo mnogo temeljniji nego sadašnja generacija. Oni stari glumci su mislili da smo mi potpuno površni u svemu. I moguće da su pravo. Ali opet kažem, mi smo odraz i posledica nekog vremena u kojem smo radili to, to su one 90. Neću gledi jednu mrlju divu. Sva voda iz Dunava ne bi mogla da te operam. Lekao si ceo od glave do pete. Bome, nemoj s mene da se zajebavate. Imam ja duti za sve vas zajedno. I za svakog po jedan. Koliko je značio, meni značio Dejan Mijač, Unkovski, Vido Gnjenović, Nebeša Bradić, ja ne znam, sa svim rediteljima značajni sam radio, Egon Savin, Jagoš Marković, ne znam više ni koga sam zaboravio, koga nisam, Miloš Lolić sada od mlađih. Ja želim mladim glumcima te neke tipove, gde nije tu bitan bio rezultat. Bitno je bilo da se čuju ti ljudi. Bitno je bilo da učestvuješ u nečemu. Bitno je bilo da se osjećaš autorom. Ne izvođačem ili interpretatorom, ne. Sada se nekako u pozorištu traži rezultat. Nekako se traži uspeh. Moramo da imamo uspeh. A sad, dobro. Možda je to važno. Važno je naravno i ta blagajna, važno je da bude posvećeno. Ali nije u direktnoj suprotnosti to da predstava bude odlična i da bude posvećena. Naprotiv, ja mislim da se to nekako podrazumeva. Nek ti pomogne i odreći ću se nasista. Hasane, možeš parnicu da povedeš. A i onako bi bilo njihovo. Ko bi se vukao po sudovima? Ja? E, šteta što si deriš. Pozvao bi te na neko veselje. Prijatelji mi dolaze. Iz Dubrovnika, a? Prvo radiš to ja u datim okolnostima, Stanislavski. Pa onda likove. Pa onda nekako lik ide ispred tebe. Ne ideš ti nego lik, pa to je onda nesklad jedan u izrazu ceo, pa onda se negde spajate, pa onda ta linija lika i naša lična linija se negde dodirnu, pa se opet razvoje, pa se dodirnu, ali nekako treba prigrliti svoj lik i sebe i nekako bilo bi dobro da idu zajedno. Ko je mala? Mala je Bog. Dešava se da se glumci poistovete sa likom koji igraju da taj lik vuku kroz ceo svoj život. Ja sam nekako uvek smatrao da treba da mi ostane ovaj moj lik sa kojim sam rođen, ali treba i onaj da mi bude blizak da bi to bila istina što ja govorim sa scene. Boga mi, imaš lepog verenika. Boga mi je ona ljepša od mene. O, sad je gledam, pa ista si takva bila u njenim godinama, kako na tebe liči, pa to je neverovatno. Ja sam htjela da oksidišem kosu, ali mi tetka ne da. Ako ti Toma dozvoli, oksidiši. Ne, to ne dolazi u obzir nikakvo oksidisanje, ja sam se i zaljubio u nju što nije oksidisana. Mislim da je gluma stvar stava, ali stvarno stava i odnosa moje ličnosti glumačke prema određenom problemu. Naravno, tu podrazumeva se da sam savladao zanat, pa da znam i šta je lik, pa da znam da nema tog nekog poistovećenja o kom sam pričao, tog dubokog, ali da moramo da idemo zajedno, i moj lik i ja, i da tretiramo taj određeni problem. Jer kad god sam gledao nekog velikog glumca, ja sam video i njega. Video sam i skele oko njegovog lika. Pa onda on baci te skele kojima je gradio taj lik.
pa onda bude samo on, pa onda bude samo lik, pa onda bude... Pa, ali ja sam to sve video, ja volim da vidim ta... Ja volim da vidim pozorište, scenografiju, kostim i muziku, da vidim svetlo i glumca i rediteljski postupak. Ja volim sve to da vidim. Ne treba to da bude neke priče prirodno. Nije to prirodno, to je nešto više od tog prirodnog. Eto, tu se negde možda takne umetnost. I ti ćeš doći da se vidimo, da se malo prođeš. Deo adjuvante more rodit odviše grožđe u Tudoroviće, znaš, pa će ga prodavat na tamošnje pazare, e? Bješ, bješ, bješ ti. Bješ. Snimanja su drugačija, snimanja imaju svoj neki ritam. Nekako ni mi nemamo vremena više da imamo probe za film ili za seriju, daleko bilo, nego odmah uskačeš u to što se... Dešavalo se čak da mi donesu vruć tekst, tek otkucan, da, i to vrlo često, da je tek napisana scena i da odmah igramo. Dešava se da je hladno, da pada kiša, da duva vetar, da ne znam šta bude. U pozorištu ne. U pozorištu imaš siguran krov, niti hladno, niti vruće. Imaš bife, imaš svoju garderobu, možeš se istuširaš, imaš svoj krevet, možeš da legneš i možeš da se baviš velikom literaturom. Ne moraš da izgovaraš baš sve što traži producenti, što, kažemo, ovo vreme nosi to nešto, površni odnos, nego količina, količina, količina. I to nema opravdanja, čak ni taj finansijski moment. Pomenuo sam kad smo pričali malo čas, finansijski moment da je sada ovo vreme bar omogućilo nama da zaradimo neki novac od kog možemo... Ne znam, da kupimo stanove, eto, ta ova hiperprodukcija. Ali da se ponosim time, ne ponosim se. Pokažite se onda, majstore. Pokažite se. Samo najlepše vas molim i ono što ste vi u sanju da razumete. To je meni možda bila najznačajniji trenutak u mojoj karijeri i u mom životu u pozorištu. Ja sam pričao i sa tim starijim glumcima i pitao sam koliko si uloga odigrao, kaže da sam ja zadovoljan jednu ili dve. Veliki glumci. To se nekad desi da odeš tamo, to se desi nekad da pipneš taj neki deo. I to bude bolno posle toga. Bude bolno. Ko što Crnog mora ledeni tok juri bez oseke pravu mramorno more i Helespont tako krvave mi misli nikad se neće osvrnuti natrag sve dok ih velika, široka osveta ne proguta sve! Pojam apsolutne slobode to je pobeći od informacija. Jer kako se probudim, mene stižu neke informacije. I koje se gomilaju u mom mozgu i koje su potpuno nepotrebne. I koje mi otimaju slobodu, koje mi utiču na moj način razmišljanja, koje mi... Ja sećam mali, dok sam bio i deda mi je stalno pričao, sloboda je najveće dostignuće koje možeš da takneš u svom životu. On se borio za slobodu, kaže, ja se borio za slobodu, kaže, razmisli o tome. Za slobodu sam se borio. Nisam se borio za, ne znam, neki politički sistem. Nisam se borio protiv, ne znam, ovog ili onog neprijatelja. Ja se borio za slobodu. Za svoju slobodu. I to mi je tada, dobro, to su nas napadali svim i svačim, komunističke priče, ali to je tada, nema... Bila je jaka ideologija, nema više ideologije, nema ideologije u... Nema ideje, u stvari. Ni u pozorištu, ni u životu. I mislim da nije se pojavilo ni u svetu neka nova ideja, da ljudi ratuju zbog ideje, da ljudi izađu na ulice zbog ideje. Da... Ne, ovo je nekako... Ne znam kako, bezidejno neko vreme.
Ja ne mislim vašeg oca optuživati, ali najzad... Vi morate priznati sami da on kad-kad ne ume da vodi računa o prilikama u životu i misli da mu je sve dozvoljeno. Molim? Ja sam svestan, gospođo, svoje grubosti u ovom trenutku, ali najzad ja moram preći preko nekih obzira ako mislim da se oslobodim od vašeg nepravednog mišljenja prema meni. Poklonili su nam burme. I u moje burmi unutra je ugravirana sloboda. E sad zamislite, neki burmu nazivaju okovom, neki... Ali ja mislim da je to pripadnost. Sve se manje upotrebljavaju reči kao što je pripadnost, lojalnost, čast. Ja mislim da je sve tu. Da je baš tu, da nije kontradiktorno to što u mojoj burmi unutra piše sloboda, jer smatra se da sloboda je kad je ne nosiš. Eto, o tome se radi. O tome se radi da se pogrešno tumači sve to. Ja mislim da to baš i nije tako. A Zone? Zone? Mnogo je žalno. Zašto? Pa kako da ti rečem? Plače si. Pa mori ti mene, lažeš, Vaske. Tve mi oči ne laže. Plače si. Plače si. A za men pituje, Libe. Pa kako ne razbiraš? Mnogo gumilo za tebe. A, tako je li je? Da mogu da izađem na scenu i da kažem šta mislim o određenom problemu i da kažem istinu. Eto, mislim da je to. Da imam tu privilegiju da mogu da kažem šta mislim o svetu, o društvu, o problemu, o sebi. O Bogu, o ljubavi. Eto, to ja mislim da je ostvarenstvo. Pričao sam ti o onoj devojci. Da. Jedna devojka toliko me uhvatila neki sve sanke. Čarala. Da sam došao za njom, čak do ovde. Do ove udaljene. Za Sevilje. Jako talentovan, jako osetljiv, preosetljiv, eksplozivan, predivan, razbarušen. I bio mi je i prijatelj, i kum, i oslonac, i kolega, I znate šta, najbitnija stvar, da mislim da jedan drugom nismo prećutali ništa. I umeli smo da se izvinimo jedan drugom. Eto, to... Prijatelj. Prijatelj u nekim... Na mnogo nekih... U mnogo polja. Hoću da ti kažem da se ništa nije promenilo, sve je ostalo isto. I tako će ostati za uvek. Ništa nije ostalo isto i ništa više neće biti kao što je bilo. Vukane, hoću da razgovaram s tobom. Neke najsitnije, banalne stvari, nedeljni ručak, kad uspemo da se skupimo, naš četvora, eto. Eto, na primer. I kad posle, ne znam, gledamo, buljimo, u neki film i onda zaspimo na onoj ugaonoj garnituri.